To volim bre, da mi malo da feedback bre. Da mi malo beži to i alarme da palimo. Si izgore na uspuk. Malo, da baci guzu, malo da pusti guma. Kao, hoću da stanem, kao hoću da stanem, hoću da stanem. Aj sve mi vrida bukvalo. Ovo mi je pokretni dildo, brad. Tri lepe i u obrtni moment, brat. Veliki pozdrav svim mojim vrglačima i svim mojim najlepšim vrglačicama. Jedan poljupčić za sve vas. Kako ste mi, šta radite, jeste li mi dobro? Mi odlično vozimo KTM-a i to ne bilo kakvog, već roze. U pitanju je 690 enduro varijanta, znači ima gume za off. Tako da, bilo kakva prepreka ne bi trebalo da nam predstavlja problem, ali, pošto nije moj motor i tablica se vidi, ne bismo trebali baš da se majmunišemo. Brate, koliko ovo visoko, pogledaj, ne mogu da spustim nogu dole, lepo, po čovjek. Idemo da mu sipamo gorivo, pošto nema goriva. I vidjet ćemo šta ćemo da radimo, trenutno smo u BG-u. A ono, brate. Lagano, lagano, sviđa mi se ovaj stil, odnosno kombinacija pink i fluo. Da smo u Kruševcu, sad bi me svi gledali kao poslednjeg idiota, pošto ljude ovde u BG-u uglavnom boli k***o, brate, svi gledaju svoje posla. Svi gledaju svoje posla, brate. Au, brate, mili, koliko je ovo visoko. I kako ovo ide, kako ide, sipao sam, brate mili, za 1000 dinara i dalje svetli rezerva, e. Gore na uspuk. Ja, bit će ovo zanimljiva vožnja, brat. Bit će ovo zanimljiva vožnja. Ležeći je enduro. Namjerno sam odabrao ovde ovom ulicom da se vozimo, zato što mi se sviđa kako je ovo drveće lepo pravi hladovinu. A i dobar je asfalt. Pazi ovo. Čuj, čuj, tenu šip. Moj, ajde, ajde, e, ugasila se rezerva, jeee. Ajde, sad će prođemo ovamo levo, da idemo u Vojvode stepe, znači, tvrdiv, nepobediv sam. Tu sam u toj ulici radio kao kuvar jedno mesec i po dana, pre nekoliko godina. Malo se ovde promenilo, da, evo tu je i Linda. Tako da sad ćemo da prođemo, da vidimo da li taj lokal i dalje postoji. Ali obavezan smer pravo i desno.
Nema veze, sad ćemo da se okrenemo. Ajde, frajeru. Ništa, nema na čemu, legenda. Pustio te bata na Pink KTM-u, brat. Hoćeš, moj, da izađeš kad ja ne dam. Motor je balistan. A šta da vam kažem, ljudi, ja moram se snalazim, brate, da vi imate klipove dok Yamaha ne stigne sa servisa. Ja stvarno ne znam šta bih vam rekao. Znači, stvarno ne znam šta bih vam rekao. Ako se ne varam, mi bismo sad trebali da izbijemo pravo na Slaviju. Slavija, Pavukov spomenik. To volim, bre, da mi malo da feedback, bre. Da mi malo beži to i alarme da palimo. Ako, brate, ne, dosadno mi je kad je sve, brate, uredno, pedantno, fino, kulturno, brate. Ne mogu, brate, to smor mi je, brate. Malo da baci guzu, malo da pusti guma, malo da osetimo se živim, jebiga. Jedina stvar koja me sprečava da sad ovo sve izobilazim žutom trakom je ta tablica koja se, eto, jebi ga, vidi. Pa ne bih volao da vlasnik ovog motora stigne 5000. Kao, hoću da stanem, kao, hoću da stanem, hoću da stanem. Ajde, predomislio sam se. Ja, majko moja. Inače, volio bih da kažem da sam trenutno na odmoru nekih nedelju dana. Nisam hteo da iskoristim dve nedelje još uvek, možda mi bude zatrebalo opet tako još neki put. Tako da tu smo u BG-u, videli smo se malo pre sa bratom Dašićem. Popili smo ćepi i jao, pa ja znam šta bih mogao, brate. Ja bih mogao kod brata Mirka, Mirkonija, brate. Od brata Mirkonija bismo mogli da svratimo. Kako grune kompresija, brate, ili ja ne mogu, majke mi. Ja ne mogu, brate. A kad vas drkne, brate, znači jug. Ja, majko, man. Čuj. Kako ga baca na zadnji, brate, mili, ovo je jezivo. E, moj Filipe, nisi došao na Slaviju, brate. Došao si odakle si sipo gorivo. Ali kad budemo prošli taj kružni tok, ja onda idemo na Slaviju. Motor bih trebao da vratim do 19 časova, tako da mislim da nemamo vremena da odemo do Mirka. Možda neki drugi put, kad budemo imali više vremena za vožnju ove mašinice. Ali za sad ćemo samo malo ovako ovde tu da se prođiramo. A mislim, meni se mnogo sviđa ovaj motor, ja bih mnogo volio da imam jedan super motor, znači 690 kubika, ima nekih 60 konja, ne znam sad tačno, slagao bih vas, jao, čuj. Naravno, ležeći ništa. Onda neka blokada se dešava. Aj, bi se bre u dupe, bre, u semafor te, brate mile. Strašno, bre. I onda dođete opet na semafor. Dobrodošli u Beograd. Fino, bro.
ono, ne bih prepoznao ovu ulicu ovako, da je to taj deo tu. Da nije ove železničke stanice. Brap, brap. Aj, sve mi vrijede bukvalno. Ovo vam je pokretni dildo, brat. Evo idu neki motori iza, brat. A meni se ovo gledalo uzjebalo, brat. Evo, tako sad rešavaju ogledala, brat. Neko izgubio rad kapno, brat. Jao, jao, sad će, brate, kroz te razijske. Da grmi. Kako voci s tim kuponima, dobro? Kako? Kuponima, vozi dobro. Pa to vozi, ja se samo sad vozi kam, brate. Gligove šta radi. Idemo motor na njega, brate, ma ne, čovjek ne je živu silu, brate, boli ga ceo k***c, ono. Tako da, ljudi moji, šta da kažem, to bi bilo to što se tiče današnjeg klipa i današnjeg motovloga i ove pink mašinice. Ukoliko vam se isti svidio i ukoliko smatrate da je bio vreda vaša pažnja, obavezno ga podržite lajkom. Recite svojim drugarima za Fucking Riders, komentarišite, obavezu se pretplatite, odnosno subscribeujte za još ovakvog sadržaja i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. E, čao, čao.